Krenuo sam sponzorisane videe, uskoro očekujem isplatu. Opa, ko te sponzoriša? Ler kompanija. A Ler? Dobra kompanija, Amerikanac jedan radi to i... Ček, ko te sponzoriše? Pa to i mogu ti deo samo informacije kažem. Pa reci, zato što je možda neki skem, reci mi. Nije skem. Dobri su ljudi, pričali su pozitivno, pričali su odgovorno. A ko je? Pa iz Amerike. Kako ti se javio? Discord. Brate. Otići ti drugi kanal. Neće, brate, ja ga odmah mogu procenim, ako je neki tako. Ja ne kažem, slušaj, on je pričao pozitivno. Rekao mi je da uradim, dao mi je belešku, da uradim sve što treba. Ja sam to uradio i očekujem isplatu. A čekaj, brate, stani, moraš me, nemoj me prekidati. Slušaj ovako, šta si ti treba da uradiš? Samo da stavim link od njihovog sajta u deskripciji i da im kažem nešto za njihov sajt, šta mislim i to je to, ja sam pogledao. Se on samo tebi javio tek tako na Discord? Pa još neki. Samo ti se javio na Discord, nije ti se na mail možda ili tako nešto? Ne, ma kakav mail? Jesi skidao neke linkove? Jesi ulazio u neke linkove? Ne, dali su mi tačan link, ušao sam na njega i dobar je. Pozdri se sa kanalom, izvini. Što? Brate, to je scam neki 100%. Kako se zove kompanija? Ler, brate. Može ti on reći da je Coca-Cola, brate. Ama dobri su, brate, likovi. Ja sam ih pričao s njima, pozitivni su. Ali za čega je ta aplikacija? Dali su mi link preko Discorda. Daj mi link na Discord. Ne znam da li dozvoljavaju, mora da ih pitam, čekaj. Daj mi link na Discord da mene hakuj, ajde, daj mi. Čekaj da pitam prvo, stani. Jebote, led, Miki, ja si se sjebao, brate. Mogu li da ga pozovem da vidim? Nemoj ga, to jest, je li tu online? Sad ću da vidim. Jao, brate, nemoj biti lud, otići ti kanal ponovo. Daj mi link da Cile snimi klip, ajde, daj mi link. Evo ga, to je na mreži. Ajde, zovi ga u kal, idemo na Discord, zovi me na Discord. Čekaj da te dodam, ajde. Ajde. I meni će hakovati, nemoj mene dodavati, beži, nemoj mene. Stani ovako, jel on piše na engleskom? Srpski. Šta? Pa ne može američka kompanija da ti se javi Srbin tebi na Discordu tek tako. On je poreklo iz Srbije, a živi u Ameriku. Čekaj, još neka pitanja. Napiši mu, brate moj, otići ti kanal. Hoće ljudi da te zajebu, kako ne kapiraš, Mihajlo? Slušaj me ovako da te pitam neka pitanja. Koliko para si prihvatio? $50. $50? Da. Jel ti isplatio? Sad ću za još 2 videa. Pa Miki, brate, nemoj to nikako, brate, blokiraj ga. Nemoj da mi se brineš, ali blokiraj tog lika, to je scam. Stop, aj mi share screen na Discordu. Da vidim šta je bilo, ali može, aj share mi screen, odmah ću ti reći. Ona me gleda ti šerujem. Kaže, Bog će me kazniti što se smijem. Nemojte ljudi da se smijete. To je dosta te podržava, 90% te podržava i jedan lik se nasmija. Kaže, da li je moguće da je to uradio. Ajde, zove me na Discord. A što sad da sa Omegle da radim? Ostavi tako Omegle. Samo me zove na Discord. Mora isključimo ovdje zvuk. Ajde. Čekaj. Jebote, Mihajlo, brate, otići ti bez veze kanal, brate. Mislim, ne do Bog, neće se otići, neće otići, ne brini se. Tu li si? Tu sam. On ne zove trenutno. Pridruži se. Nemoj mi ubacivati sa tim likom, nemoj da mi ubacuješ tog lika, molim te. Neću, nego... Ajde, share mi screen samo na Discordu. Čekaj, stani. Stani. Gdje je taj sponsor? Čekaj, sad ti pokažem ono, stani.
Ovdje je video, čekaj. Ma jebo video, daj mi pričanje sa njim. Tebi je to crkve, evo, vidiš kakav, da sad što ću pokažem. Evo. Vidiš? Dobro. Evo. Ček samo nešto, stani samo nešto. Haj pričaj. Dobro. Haj pokaži mi chat sa njim, pokaži mi chat sa njim. Pokaži mi chat sa njim. Gde je taj sponsor? Sponsor, gde je taj sponsor? Idi gore, idi gore. Gore skroz, nema da si, idi gore skroz. Idi gore skroz chat, da vidim, idi gore skroz. Skroz gore s tim Amerikancima, skroz gore, ma samo scrollaj gore, tako. Ne, ostavi tako, nema da si izbacio, pa on ti se nije odmah javio na Discord. Ali imam povezu sa grupom. Idi skroz gore, ajde, idi skroz gore to da vidimo sve poruke. Ljudi, izgleda Mihajlo hoće da hakuje kanal ponovo, jebo vamo. Idi skroz gore. Evo sad što ti pokažem. Lik se zove Amerikanac, jel moguće, brate? Idi skroz gore. Evo ljudi, da vidite. Dobro, sačekajte 15 minuta, može. Ajde, požuri malo, Lea. I Lear. I dole. I šta si morao da uradiš? Idi gore, idi gore. Sile, brate, radi klip na ovo, idi gore. Idi dole sad polako. Znači, ti si samo ušao u tu grupu. Da, oni su me dodali. Dobro, ne odvojeno od Google, Matic se ne traži. Šta si ušao na... Nemoj da pokazuješ u live, brate, nemoj da pokazuješ u live. Moram, u live-u se sve vidi, jebi ga, boli me kurac. A što se, koja budala? Oni tebe vređaju. On te vređa, pazi, gledaj ovo, stani, idi dole, ostavi dole još malo. Zone BG, idi dole još malo. Pa lik ti piše ko je... To se svađu međusobno. Nije to tebi govori lik ko je budala, idi dole još. Sačekaj, ti imam ja dugi problem, sačekaj, ti si odlučio šta ćeš. Dobro, idi dole. Ne, nije šef vratio, ali te zebavaju. Sekunda, ljudi dogovoreno, ja ću to da uradim, ali sada moram da idem sutra, idem u školu. Kako škola, kad je to bilo? 17.6.2021. Aha, to je bilo pre koliko mjeseci, brate? Pre 2 mjeseca. Znači, pre 2 mjeseca, brate, idi dole još. Ma zebavaju te, blokiraj, to izbriši te klipove. I neće ti hakovati kanal, izbriši klipove. Aj napiši Amerikancu, idi Amerikanac chat. Napiši mu, sutra zovi radim sad, jesi tu. Napiši mu kad ćeš me isplatiti. Kad ćeš me isplatiti, čekam isplatu 2 mjeseca. Kad ćeš me isplatiti, čekam isplatu 2 mjeseca. To mu napiši. Da, čekajte ljudi samo sad ovako. Čekam isplatu 2 mjeseca, to mu napiši. Sad ćemo ljudi, ostavi tako. I to Amerikanac, lik se nazvao Amerikanac na Discordu, brate. Pa kako, Mihajlo, nemoj više ništa. Pa, slušaj, neko sutra da ti se javi, Mihajlo, daću ti 200 evra, uradi nešto za mene. Nemoj nikako to da uradiš. Kaže, nemoj biti evo, viš da ti ljudi pišu. Idi kod Amerikanca, kucka ti Amerikanac, kucka ti. Če da imamo, šta će reći? Kad ćeš mi isplatiti, čekam na isplatu 2 mjeseca. Streamaš, Miki si tu, poslao sam sponzorisa, video 3 sponzorisa, evo ćeš Kal, u grupu zovi. Pa šta ti njega zoveš Kal, viš da je skamer? Nemoj biti naivan, Mihajlo, molim te. Kako ti čale to? Čekajte, gospodine, hoće Jesam ti rekao kad stoji... Pa vidiš da je dete neko. Jesam ti rekao, kad ja stojim iza toga, znaš, sad su mi svi javili da si sa Simim u live-u. To je neko dete, bre, alo, bre. Druže, ko... Ceo dan da ne možeš da pričaš. Ceo dan i celu noć. Slušaj, idem ja, prešao da brzo da završim vrijeme s vama, svičujemo, svim sutra, ja ću sutra nazad. Dobro, ajde. Ajde, čujemo se. Ajde, ćao. Skipaj me ti na me, ajde. Nemoj se nerviraš, brate, slušaj, nemoj da ulaziš u te linkove. Ajde, ljubite, brate, nemoj... Jebo, mamu, Ljudi, nije smiješno, znači, nemojte se smijeti zato što hoće da mu hakuje kanal bez veze. Znači, Mihajlo je došao do ne znam koliko subscribera i hakovali su mu.